Kada nismo imali zatvoren bazen, veliki broj građana se žalio da nam je neophodan. Izgradnja zatvorenog bazena je bila i obavezno političko obećanje tokom izbornih kampanja. Sportisti su posebno bili ogorčeni jer su morali da za treninge tokom zimskog perioda putuju u mesta u okolini Valjeva. Istražili smo kakva je danas situacija kada imamo dva zatvorena bazena, jedan u tehničkoj školi i drugi u sportsko-rekreativnom centru Petnica gde je balonom prekriven olimpijski bazen. Što se tiče sportista, problem je rešen. Vaterpolo i plivački klubovi treniraju u svom gradu i imaju znatno bolje uslove. Međutim, kod građanstva prvobitno oduševljenje je splasnulo. I kod jednog i kod drugog bazena se ne beleže velike posete u terminima koji su namenjeni građanima za rekreaciju. 10 do 12 imamo u toku radnog dana, recimo vikendom bude i po 20-30 ljudi. Naravno, mi sad veću posetu očekujemo za vreme ovog školskog raspusta, gde ćemo decu i studente tih 15 dana, to jest dve nedelje koliko traje raspust, pustiti besplatno, a nadamo se da će sa njima doći i roditelji i još jednom kao i prošle godine u isto vreme uveriti se da tamo sve funkcioniše kako treba, da je voda topla, da je vazduh topao, da je zaista milina okupati se zimi na našem olimpijskom bazenu u Petnici, to jest pod balonom. Ne znam ja tačno broj koliki je, ali nije nešto preterano, možda na 100-150 možda mesečno, ali stvarno su im uslovi, jer to jeste bazen za plivanje, znači on nije da se pije kafa i tako dalje, da se sedi, znači on je bukvalno za plivanje i pravljen, znači za rekreaciju, ima znači 25 metara dužine, to već znate svi, znači nije neki veliki broj, ima tu ljudi koji imaju i mesečne karte, uslovi su sigurno zadovoljavajući, sve zadovoljava, svake nedelje se ispituje Zavod za zdravlje, znači zaista je to uhodano, a verovatno da to nekako ide čim već petu godinu radi. Većina zna koliko plivanje daje pozitivne rezultate po fizičko i mentalno zdravlje čoveka, međutim ne poseduju i volju da se rekreiraju u bazenu. A to da mi nemamo kulturu baš plivanja, nemamo, to da se ne lažemo, evo činjenica koliko ljudi u Petnici idu, ali to je tako, to nemamo kulturu, apsolutno. U Sloveniji se zna da svake srede ide u saunu, svakog petka ide u bazen, ne znam koliko šeta, koliko ide, to je malo smo drugačije mi priča, ali je to tako. Balon ima svoju svrhu, a to su treninzi dva vaterpolo kluba i plivačkog kluba. I naravno ta deca više ne putuju van Valjeva, oni treninge imaju svako večer od 7:30 pa nadalje tamo negde do 11:30. Što se tiče samih građana, nemamo još uvek tu kulturu zimskog kupanja, da li to možda što je Petnica udaljena od Valjeva par kilometara, cena je da kažemo simbolična u odnosu na sve ostale gradove, prvenstveno na Beograd i na tu mogućnost zaista zimskog kupanja, znate. Ipak je to neki luksus, da kažemo. A jednostavno vi u balon dođete, okupate se 30 minuta, sat, isplivate i to vam je to. Znate, nije to baš kao ono u Leti, da dođete pa budete ceo dan pa se sunčate, pa malo uđete u bazen, pa malo u kafić i tako. Ovo je jednostavno jedan vid rekreacije i psihofizičke pripreme. Većina bazena u Srbiji, odnosno ustanova koje njima upravljaju, kao i vali sa balonom u Petnici, nalaze se u istom problemu. Od prodaje ulaznica ne može da se zaradi toliko da se pokriju osnovni troškovi. Bez pomoći iz gradskog budžeta ovi, kao i većina sportskih objekata u gradu, ne mogu da funkcionišu. Sa bazenom u tehničkoj školi situacija je drugačija. Mi imamo možda sreću što je to mali bazen, što je još uvek samoodrživ, da kažemo. Znači, ja ne verujem da jedan bazen u Srbiji radi sa nekom dobiti ili većom dobiti, uglavnom se održava ili se dotira iz budžeta. Ovaj naš bazen, mali, radi petu godinu i nikada nismo dotirali iz nekih drugih prihoda, sem sa tim sopstvenim koje se naprave i stvore od korišćenja. Naravno, tu ima mnogo troškova, ja sad ne bih da pričam koji su troškovi, koji su prihodi, ali mogu da kažem da tu neki koristi možda 500-600 korisnika mesečno, a pre svega naravno to su škole plivanja, vaterpolo klubovi, koje kakve generacije, neke mlađe, iako koriste u Petnici, a tamo su stariji, ovde su mlađi, naši učenici, znači možda od sveg je to što naši učenici mogu koristiti, a mi imamo 800 učenika, nije baš neka velika
iskorišćenost, oni imaju termine kad mogu da koriste, besplatno im je, znači ništa ne plaćaju, a još jedna stvar da nekako mi opstajemo je ta da naši prihodi nastali od upotrebe i usluga bazena su zajedno sa ostalim prihodima škole, jer škola ima još sopstvenih prihoda, jer mi nemamo tačno odvojeno koliki je prihod baš od bazena, koliko je u principu da, ali su to sve sopstvena sredstva i jedno drugo je nekako prelivaju. Mi imamo i autoškolu i učeničku zadrugu i usluge i prodavnice i nabavku knjiga, sve je to jedna kuća što kažemo i onda se to pokriva. Znači naravno troškova ima velikih, pre svega voda, znači to plaćamo, struja ne toliko mnogo, koristimo grejanje sad baš dobro otoplane, samo će tu biti drugi problem što je to grejanje jako, jako skupo u odnosu na mazut. Hlor, kiseline, filteri za postrojenja za klimatizaciju, pumpe, ljudi koji su angažovani na rad, tu imamo školu plivanja, imamo ljudi koji su za spasavanje, za obuku, imamo pomoćne radnice na održavanju, imamo čoveka na održavanju hlora i to su sve sitne, male parice neke koje oni dobijaju po pravilniku našem kao dopunski rad, ali je bitno da u principu se on održava u dobrom je stanju, čak u vrlo dobrom, s obzirom da je 5 godina već radi, znači mi remont radimo svake godine u julu i avgustu, očistimo, zalepimo, opere se i ovi ljudi što rade to baš stvarno dobro rade. U prošloj sezoni u Petnici prodali su 1700 karata, u ovoj do sada 700, tako da tim tempom u Valisu ne mogu ostvariti plan da se proda nekoliko hiljada karata. Menadžment Valisa realizuje brojne projekte kako bi privukli što više ljudi. Bili smo planirali negde otprilike između 4-5 hiljada da prodamo, međutim, verovatno se to neće desiti, ali ajte da kažemo, opet ćemo pustiti decu za raspust sa decom, ako i kao i prošle godine dođu roditelji, videće, uveriće se da je to zaista fantastično, da je to jedna lep vid rekreacije, da dođu, da isplivaju, ipak, znate, luksuz zima, a vi ste u toplom i plivate. Prošle godine smo mi imali jedan pilot projekat u aprilu, ceo mesec zajedno sa 5. osnovnom školom i sa saobraćajnim preduzećem Lastom. Za ovu godinu nismo uspeli da stignemo iz razloga, znate, gradsko rukovodstvo, izbori, nije se formiralo. Sad mi krećemo već u februaru da po znacima navoda da napadamo. Imamo napravljen projekat, imamo sve, znači jednostavno sve što se tiče ustanove mi smo dali. Sad jednostavno moramo sesti na nivou grada, sesti sa direktorima osnovnih i srednjih škola da u planu i programu za sljedeću godinu od septembra deca imaju bar jednom u 15 dana jedan čas fizičkog vaspitanja na Petnici, to jest na bazenu. Naravno, jedina koja se organizovala mimo svega jeste direktor Goran Bojičić i 5. osnovna škola. Oni su imali u decembru, ponedeljkom i petkom, po sat vremena, po jedan čas, imali smo razno odeljenja 2., 3., 4. razreda. Dolazili su, naravno, sad je pauza u januaru i dok bude bio raspust, posle toga oni će nastaviti ponovo. Jer balon nam je tu do negde prve polovine maja, to je odmah negde ili pre ili posle, ali verovatno posle onih prvomajskih praznika, tada ćemo ga ispustiti i krećemo u pripremu za letnju sezonu. U tehničkoj školi bazen za građanstvo je otvoren radnim danima od 14 do 18 časova, nedeljom od 10 do 16. U Petnici bazen je otvoren od 16 do 19 časova, a vikendom od 10 do 13 i od 16 do 19 časova. Cena dnevne ulaznice je 200 dinara u tehničkoj i 250 u Petnici. Mesečna karta u Petnici je 2.500.